Pozdrav svima ljudi. Danas ocenjujemo balkansku scenu. Sa mnom je tu Nemanja. Naravno, to znači Nemanja vas jedan. Ajde da vidimo. Ajde da pustimo. Vreme da se okrene nova strana. Svi znaju da prvi je muđe za njega, čuli su svuda. Milio supa tu je došao bonus puno truda. Njegov čale, njegov Svi subscribe ovdje piše. Subscribe. Na njega. I na meni. Ocena sa sve to što smo pustili. 10. A ovo je sedmica. A tebi? 8. Dobro. I ovo je 10. Ma nije baš najbolji. Ja sam ubio jednom 100 ljudi na serveru. Svaki vetar. Na serveru CSGO. Ali mi ne snima CSGO, nego skečuje i vlogove. Skečuje i vlogove. Ovo je čista 10. Eto, puna 10. Čista. Ocena 10. 10, tebi. 9. Kako tebi 9? Ne sviđa ti, ha? Ajde se to bude. Ali... Ovo je jedna 100 sa ključem. Više ne možete gledati. Gotovo. Gotov video. Hvala što ste gledali ovaj video. A ipak niste gledali ovaj video do kraja. Ja. Koji tebi bolji youtuber? Serbijan ili Muća? Serbijan ili već bolji youtuber od Muće. Ja od drugi kanali postigao više sabova od Muće. Muće sad može čačkati zube Serbijanu. Pa na lep način čačka zube. Sad sam mu ga gledali. Sigurno su najbolji kanali gaming tipa. Ako hoćeš da nabaciš kvalitetnu masu, nemaj brige, samo se javi ko fiksašu. Baka na brzaka, rime baca svaka mu je jaka. Dobro izglapa, ne zna se po čemu je caka. Ocenu podaje za League of Legends, ima znanje institucija, trenutno najjača. To je. Ovo je zaključena milionka, eto. A tebi zaključena 15. Setka mislim. Tebi je 500. Nego ko? 9. Evo. Evo dupli deb za nas.
više ne možete gledati, evo još malo pa je kraj. Najbolje. Ovo je najbolji hit koji sam ikad slušao. Ljudi, to je bilo to sa ovaj video. Ja sam zaključio milionku. Za 9 zaključio za ovu pesmu. I eto, sve je to bilo okej. I mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav!